kao što smo najavili, voditeljke emisije Pitam za druga, ukrstile mišljenje u tabu temama u Hitringu. E, Sanja Stanković, Ana Radulović, pitanja su bila da li bi oprostile prevaru, da li bi se razvele ako bi nestala strast, seks na javnom mestu, da li bi išle na veštačku oplodnju ako ne bi zatrudnile prirodnim putem i podržavali ju gej brakove. To su pet pitanja na koje su odgovarale. Ajde, čitaj. Ana i Sanja, to ću prepustiti. Može. Ovo, eto, čitajte, može Tamara da čita. Zanima, ajde. A mi ćemo pitanje po pitanje i mi da eto, vidimo njihove odgovore, pa da vidimo ono i šta su one rekao. Hoćeš da čitaš ti mogu, za obe? Naravno. Da, prvo, da. Znači, jedno pitanje, počitaš odgovor za jednu pa za drugu. Ajde. Isto, eto, pa daj, pa da uporedimo kako su njihova mišljenja. Da, mogu gledati, se uključi isto na Viber. Da, mogu da. Aha, dobro. Evo tebe onda ovaj Viber. Može. Samo da vidimo gde je sada ko ovde. Voditeljka emisije Pitam za druga, ukrstila mišljenje o tabu temama. Da li bi oprostila prevaru? Da, ajmo Sanja prvo šta kaže. To. Aha, Sanja, evo ovako kaže. Ne bih oprostila prevaru, svaki dečko me prevario i zbog toga sam ih sve ostavljala. Da sam ostala u vezi nakon prevare, sigurno bih mu se na neki način osvetila. Dok, kaže Ana, da li bi oprostila prevaru? Oprostila bih prevaru. Opa, čovek je veliki onoliko koliko je spreman da oprosti. Ne bih volila da doživim tako nešto, ali mislim da bih prešla preko neverstva. A o, Radule, šta reći? Či Ana Radulović koja je u braku, znamo, eto, ima i sina sa Mirčetom, kolegom, da, našim pevačem. Ovo, pustila bi ga malo da širne. Znači, ona već to malo dublje gleda. Znači, sutra vam, ne daj Bože, da je prevari muž, ona bi njemu to oprostila. Open mind. Možda zbog braka, zbog deteta. Mate, a Sanja ne oprašta, vidiš. Ti je bio, evo bi ti oprostila prevaru. Nema šta da u vezi. Ma ne. A u braku? Ne, isto je. Ne, nazi sam udata. Ma ne bih isto, kako razvedeš se. Zbog neke male prevare. Pa razvedeš, nađeš novog muža, šta? Ti, Filipe. Kako možeš da budeš posle u normalnoj vezi, nema šanse. Šta je to? Ma čekaj, hajde još jednom mi pročitaš šta je Ana tačno rekla. Tebe prevarila neka devojka? Pa jeste, majko. Si oprostio? Pa i nisam baš. Da ti kažem. Deda, oprostiš. Tebe, Filip? Ne može, brate, da bude nikad normalno ništa, brate, posle toga, razumeš? Znači, možeš kao ti da oprostiš, ali uvek u prvoj svađi ćeš da prebaciš uvijek to i ono. Uvijek tu ne da ti se vrati. Čekaj, Ana Radulović ne bi oprostila. Kaže, čovjek ona veliki... kaže, oprostila bih prevaru, da. Čovjek je veliki onoliko koliko je spreman da oprosti. A Sanja, šta kaže, kao ono, i da su je varali muškarci, da nikad, zbog toga nije. Varali su i uvijek je ostavljala. Da. Ali da je ostalo u vezi, kaže, sigurno bi se osvetila. Aha, znači to ne vodi nikdo dobro. Pa dobro, ima tu i logike. Osvetoljubiva. Da, a Sanja je u horoskopu lav, pa takvi su ti lavovi osvetoljubivi. Kad, I ti kad si lav. Kad su u pravu. Eto. Ali te, brat, to ne vodi ničemu. Pa da. Gubiš vreme samo onda i... Onda to u pravu da treba da rastiš. Nema, pa normalno. Mislim, ti možda oprostiš prevor, ali ne mora budeš više s tom osobom. Da. Oprostiš i kažeš čao zdravo. Može ostaneš u prijateljskom odnosu ili nešto, ajde. Ne može što nikad bude isto, brate. Evo jedna poruka stila od Bokija Dobermana. Dobro jutro, dobro dan, želi Boki Doberman. Pozdrav iz Beča od Bokija Irene, Boro Kraljina, najveća. Pozdrav za našeg brata Dobermana, vidimo se u Beču, brate. Ajmo dalje, molim. Ajmo. Da li bi se razvela ako bi nestala strast? Kaže prvo, Sanja... Ajde prvo pročitaj, pošto ona u braku, Ana Radulović, prvo za nju. Da li bi se razvela ako bi prestala... Neko bi nestala strast. Kaže Ana, potrudila bih se da probudim strast kod svog muža. Dala bih sve od sebe, a ako baš ništa ne bi pomoglo, razvela bih se. Nema svrhe biti u odnosu bez hemije i ljubavi. Slažem se. Sanja šta kaže? Sanja kaže, ne bih ostala u takvoj vezi ili braku. Strast održava odnos, čim nestane, odmah kreće varanje. Ne vidim svrhu da tražim nešto sa strane, bolje je izaći iz odnosa koji nije kvalitetan. Evo, u braku kažu da ljubav traje, juče to baš i rekao, mislim, numerolog. A i nije isto ljubav i strast? Ne ljubav, nego strast, kao da ima to kao privlačnost i prvi godinu i po dana. Godinu i osam meseci, tako je, i posle rekao da je to sve stvar navike. Bravo, da, godinu i osam meseci je rekao. Tako rekao. A u tebra, a šta je pojenta onda? Da ti ne nađeš partnera gde je zajednička samo strast, tebra, nego i neke druge stvari. Da, posle ide ljubav, razumem, sve ono ostaje, znaš, porodica. Ali, brate, da možeš sve da radiš tom osobom, razumeš? Ako gledaš samo za strast, to je onda to, ok, u vezi ste, ali ste u vezi samo zbog seksa, brate. A ko je sad upravo od njih dve? Ana je u braku. Obe su složile, samo da znaš. Obe su složile. Ako nema strasti, kao prekinula bi odnos. Ali, znaš što sam htjela... Ana je rekla da bi se potrudila, da. Ona bi se potrudila, da, da. Potrudila bi se, ali rekla da probudi kod njega. Zar ne treba kod sebe da probudi isto tu energiju? Pa ako se kod nje... Ona je rekla da probudi kod njega, ako kod nje već to postoji, da je.
Ako kod nje još uvijek postoji. Da, ona u stvari nije odgovorila u svom. Da, nego samo za njega. Znate što mi interesuje? Koliko puta u životu možeš da osjetiš tu strast? Evo, vaše dosadašnje iskustvo, koliko ste puta bili ono baš stvarno strasno zaljubljeni? Ne znam što da ti kažem. Koliko si puta bio zaljubljen u životu? Ono baš, baš zaljubljen. A brate, meni je drugačija zaljubljenost kad sam bio klinac. I sad, da. Kad si imao 20 i nešto i, na primjer, sad ili... Sad u zrelosti, evo sada, kad si ono... Pa drugačije mi totalno. Ajde dok razmislimo, molim te, o ovom odgovoru. Teške, teške teme. Idemo na prvo jedne kratke reklame. Ovo su teme za... Ajde. Video patuljka. Ali ne možemo, ja ne mogu da razmišljam o ovim odgovorima. Još nisam ja došao do tog stadijuma. Strast, brak i to. Ajde, molim ti, ide na sljedećem. Pazi, ovo pitanje će biti veoma interesantno sada. Ajde da vidim da li ti se ovo dopada, da li ti ovo fetiš možda. A je. Seks na javnom mestu. Ovo je pitanje za mene ili tu? Za tebe. Pa su odgovarale njih dve na to? Jesu. Ajde, čujemo što su rekli. Joj, kako se izlačiš, Boro! Pa vidim šta će oni da kažu, pa to je pitanje i za nas troje. Za nas sve. Ajde. Evo ovako, kaže Sanja, u životu treba sve probati. Slažeš li se? Pa što da? Pa ne, sve, baš sve je. Ne, što se javnosti tiče. Ma da. Pa mislim sve, ali daleko od očiju javnosti. Znači, ona bi pre negde, verotno uveče, možda, da. Ne osim pamet, tada ciganlija, golf teren ili tako nešto, negde nema ljudi da ne vidi javnost možda. Na ko šutnjaku. Avala. Pa možda jedno mesto, ali javnost se sazna. Da. Šta mislite, koje su dobra mesta? Pa čekaj da čujemo njihov odgovor, pa ću ja da... Čekaj, vidim Filip kako me gleda, on zna ja dobro. Pa tebra, ja ne znam šta ja, mislim, ja sam javno na televiziji. On je javno na televiziji. Malo mi je... Glupo mi da odgovaram. Sve jedno sad. Mislim, i ovako sam van televizija i ovako sam. Dobro je da nastavimo. Kaže, Sanja, kada ste sa dečkom na romantičnom pikniku pod zvezdanim nebom, kako ne... Čekaj, bre! Ovo je probao već. Kaže, pa kako ne probati? Znači, probala je. Čekaj, to je Sanja rekla. Da, jesi ti probao s njom, pa šta... Ne, čekaj, Sanja na pikniku. Da, pod zvezdanim nebom. Kako ne probati? Sanja, zovije, molim te sad da imamo da... Dalje budna. Sanja Stanković, ako si budna da se uključiš, molim. Molim te, zovije, brate. Ja ne znam da se sprda s nama ili šta. Je li to to? Nije. Imamo još jednu, čekaj, pročitamo Zanu. Ana kaže, nikako. To ni kao mlađa nisam probala. Ja sam konzervativna i staromodna. Volim da radim u svoje četiri zida. Dobro. Ne volim da delim svoju intimu. Mnogi mi zameraju što ni na Instagramu ne objavljam slike svoje porodice. Trudim se da mediji isprate što manje detalja iz mog privatnog života. Znači, dobro. Tek na jednom mjestu si imala nekada. Evo ako se... Pa šta ti, ti ništa je? A vi ste odgovorili? Ja jesam, ja sam. Nemojte mene da meriš tu vaše... Pa imao sam i ja, pa to te na televiziji. Ma nema šanse. Evo ovako, gledajte ovako, jedno pitanje za vas. Čekaj pre, pa pitamo te odgovorili. Ma nemoj da pitaš ovo što ga ne zanima, neću da pričamo o tome. Ja sam već i rekao. Znaš, gde sam ja imao? Rekao sam u Zari, u kabini, tamo u stadionu. Ima čovjek. Tužno centru. Ja kažete. Da. Ja u klubu. Ja u klubu, dole u Mladost, Ludost, u WC-u. Ja ne u WC-u, backstage. A? Ja u backstage-u, zaključali se. A, pa dobro. Davno bilo, kad sam bio mlađi, 22, 3, 4, 7. Na haubi. A sad više me to ne loži. Pa ni mene, šta sad tu kao i nešto... Sad samo krevet, udobnost. On ne mora bude krevet, ali ono, mislim, nije mi, nakad, ono, prošlo si to, šta ima ja sad tu? A ti je, evo, pa reći slobodno, pa šta, ne mora kažem gdje je. Šta, ne zanima ljude, veruj mi, ja ljude ne zanimam ovdje. A što ti zanima? Ne zanimam ih uopšte. Jaaa! Da, sam ja, nema, ne, molim te. Moram jedno pitanje vas pitam, ali budete iskreni, okej? Koja starleta ima najbolje noge? Imamo ponuđeno, pa ću vam reći šta je, šta su ovdje novinama rekli, znači društvo šta je odabralo kao anketu. Imamo Tamaru Đurić, Soraju, Staniju i Iva Grgurić. Ti, ja ne znam niko kako ima noge osim Ive. A kako nisi vidio kako izgledaju? Pa nisam zagledao noge, otku znam, brat. Pa ja prilike šta znam. Jel ima slika neka? Ne. Ima samo kao procenti koji ima najbolje. Koji procenat najviše ima? Najviše ima Soraja, a najmanje ima Iva. Ja znam da Tamara ima top noge, da je zgodna. A nisam vidio Soraju. Gle, ovako, najgore je znači Iva,
pa onda je Tamara posle nje, treće mesto, da, Stanija, i onda je Soraja na prvom. Znači, Soraja je prva, Stanija druga. Pa onda očigledno Soraja je. Soraja, dobro, ona je i visoka, pa može zbog toga. Ne znam, stvarno, ja ne znam. Ostalo još neko pitanje, ali idemo da vidimo Maju kod drveta, anketa. Ajmo, molim te, kod drveta, da vidimo baš mi interesu. Maju u akciji, brate. Ajmo da vidimo Maju i Marka kod drveta, pa se vraćamo brzo. Ili Marka, šta se desilo?